Oduvek je ova zemlja imala hrabrih i sposobnih žena, čak i s puškom u ruci. I danas ih je puna Srbija, ali njih nećete naći na ulici, nalickane ili u kafićima. Međutim, možete ih naći, na primjer, na skelama kako rade baš one muške poslove, na primjer, fasaderske. Svakakvih majstora mogli ste videti na gradilištima, ali verujem da ovakvog sigurno niste. Dragana Kostić, vrsni je fasader koji dnevno ugradi po 30 kvadrata stiropora i ništa manje od svog kolege sa skele sa kojim deli i posao i građevinske muke. Dragana, evo, čudan zadan si malo izabrala, jel? Pa, tijelo je čudno, ali nije baš toliko čudno. Koliko dugo radiš ovaj posao? U timu sa njima neki godinu dana, a čini mi se čitav život ovako po nešto. Brzo si ga savladala, a? Samo je potrebna volja i cilj. A šta je tvoj cilj? Moj cilj? Moj cilj su moja deca. Koliko imaš dece? Imam dve ćerke, obe su na fakultetu i moj cilj je njihova sreća. Sve što zahteva život, da one budu srećne, ja sam tu. Težak je ovaj posao, nije ovo lako. Vidim, vereš se po skelama, gore si, dole, nije ovo sve jedno. Mora da si učila od muža. Kako se zove muž? Evo ga tamo. Tu ste pogrešili. Od ko? Je li on učio od tebe ili ti od njega? Nenade. Ja sam učila posao od Duška. Od ovo gore na spratu, jel? Da. Od tog kolege na spratu. Dobro, ali verujem da prvi put kad si uzela mistriju u Anglu, nije ti bilo svejedno, mislim. Kako si znala da ti to možeš? Pa nemam ja strah, ja sam u suštini osoba koja ono što poželi dovoljno je samo da hoće i može. Nemam nikakav problem sa ispunjenjem nekih svojih želja. I dobro, ovdje evo izvlačiš lepak na ovaj zid, jel' tako? Da. Koliko ste dugo već na ovoj kući? Pa danas je treći dan. Izlepili smo stiropor. Sve ste obišli okolo? Završili smo lepljenje stiropora. Danas završavamo špaletne i mislim da ćemo izvući neki deo ovako. Lepka. A ovo će još za dva dana bude gotovo, malte. Pa hoće, ostaje nam druga ruka lepka, ostaje nam posle da se osuši jedan dan za fasadu. Mislim da ćemo za dan. Znači umeš da lepiš stiropor, da postavljaš lepak, lajsne i na kraju fasadu. Da. Fasada je najteža, kažu, ona mora u cugu. Pa nije, meni to nije najteža. Najteža je nešto što čovjek ne voli da radi. Ja ne volim da kreće. Meni je to najteža. Valjak u ruke, znači... Čekaj da pitam ovog majstora. Majstore, kako ti ovaj kolega? Dobro je. Slučajno ti je i supruga, jel? I da, slučajno i supruga. Ko je bolji majstor od vas dvoje, čoveče? Ume li ona da radi još šta? Kako kuva kad ovako volite? Dobro, kuva. Kuva dobro. Jesi je ti ubedio? Evo ona kaže da nisi da radi. Nisam, ja sam je čak i ubedio da ne radi. Ali ona hoće pa hoće, jel? Dobro, kako se slaže s kolegama, mislim? Super. Super se slaže. Kako bi ovaj gore se zove? Duško, kakav je bila učenik ova gospođa? Dobar, odlično. Ili je bilo teško naučiti poslu? Nije, Dragana je uporna i ono što zacrta do kraja. Ali ovoj vrednoj ženi ovo nije jedini posao. Njena sezona traje 12 mjeseci i kažu da je spremna za sve.
Radim ja leti, radim otkupe zamrzavanje ovaj maline. Za nekoga, šta, kako? Da, radim za Frigopaun u Požegi. I on hladnjače tu ovaj u mestu. Tako da ovaj neka 2 do 3 mjeseca ne radim ovaj posao dok se ne završi ovaj sezona. Kad prođe sezona vratim se ovom poslu. E, inače sam menjala ovaj ta zanimanja, znate kako ovaj kad na vrijeme ne razmišlja neko, ne završi fakultet, ne ispuni ovaj svoju životnu misiju, da tako kažem, onda mora da se snalazi. Onda radite jedan, drugi, treći, peti posao, tražite se negdje dok se ne pronađete. I gdje ste se vi našli, pronašli? Za sad sam ovdje. Za sad sam u moje raju. Znači, pratiš sezonu. Prvo maline, kupine, fasada, u da, jesen. Da, da, fasada ide jesen, proleće, leto. Ne, živim u Ivanjici, a inače sam rođena u ovom selu ovdje. Ovaj, ovo je prva kuća da radimo u ovom mom mjestu. Retka osoba, retka žena u ovom poslu. Šta ti kažu? Kažu mi, mnogi mi kažu to nije ženski posao. Ja kad vidim pojedine muškarce kako rade ovaj posao, ja mislim da ovo možda se kaže i da nije muški posao. Tako da... Tako da ovaj... Smela bi na crtu sa njima, jel? Pa da, smem na crtu. Nije problem nikakav, ovaj... Ko misli da ne znam da radim nešto, tu sam da mu dokažem da nije u pravu. Jednom prilikom sam čula komentar jednog muškarca koji smo radili u kuću. Kad je video da ja radim kao žena, rekao je sad ću da idem kući i onu moju ću da isteram napolje, zato što vidiš šta žena radi. I moj komentar na sve to je bio, ja sam sigurna da i njegova žena vredi. Kao i ja, možda i više od mene, možda manje, ali sigurno vredi. Samo što on to ne može da vidi. Ni jedan muškarac ne može da vidi koliko njegova žena vredi. To je problem današnjice. Problem današnjice. I također, šta je najveći problem? Najveći problem je što gazda ne vidi koliko radnik vredi. Ne plaća ovaj... A ti pogađaš posao? Ne, on pogađa poslove, ja sam radnik u njegovoj firmi. Ja radim za dnevnicu istom, kao i Dulu. Kolika li ti je dnevnica? Manja nego Dulu, evo Dule zna. Jel ti nekad odbije od nadnice? Jel ti se desilo da pogreši? Ja sam rekla, svaku grešku, nikakav problem. Odbiješ mi... Tu sam. Znači, samo bez vike, bez... Dobro, on odbije pa donese opet kući. Može ovaj, odbiti slobodno od plate. Za sad nisam doživjela. Možda bude neka. A dobro, draga, ti ne moraš da držiš dijete ove silne, da šetaš, ti si po skelama. Ja sam na skeli, nosim kante, ali mislim da je to ovaj... Možda je to nekom teže, nekom lakše od dijete. I dobro, sigurno nešto, lepo se zaradi u ovom poslu, jel? Pa, solidno. Po kvadratu koliko ide, ajde da vas preporučim. Ide od 10 do 12 eura. Kad žena radi 12 eura, kad ti, samo muškarci 10, jel? Pa zavisi da li su montažne kuće, da li su zidane kuće. A od toga zavisi. Da li treba skela, ali ne treba skela, koliko je komplikovano. Koliko je krivo, isto tako. A uspešna je Dragana bila i u ženskim poslovima, međutim izgleda da se nije baš proslavila sa mušterijama, pa se odlučila za ove teške muške. Radila sam sve što se tiče frizerskog dela. Radila sam manikir, radila sam šminku, nadogradnju trepavica, elektrostimulaciju, onda infracrvenu terapiju, to je inače ovaj deo za zamršavljenje. Ovaj, tako da, tim sam se poslom bavila jedno vreme. Pa ti poznaješ to zanata? Pa, dosta njih. 100 ne baš, ali dosta zanata. I uvek sam spremna da naučim neki novi. Za mene godine nisu preprek. Ja ću u 50, a ako bude trebalo da naučim neki zanat, nikakav problem. Dobro, mislim umor, jel te stigne nekad? Pa stigne, ali ovaj, onda se samo setim njih dve i nema više umora, nema kukanja nad samom sobom, ja to ne volim. E sad, kad padne sneg, ti ćeš da friziraš, verovatno i...
šminkaš? Ne, sad kad padne snijeg idu unutarnji radovi, gletovanje, krečenje, tehnike, to se radi. A što se tiče frizeraja, šminke i ostalog, to sam ostala da radim samo za svoje, iz porodice, rodbine i to ako nisam trenutno zaposlena u ovom poslu. A sve ostalo sam odustala jer jako su se puno ljudi iskvarili, izbezobrazili, da tako kažem, kako se kaže ovdje kod nas. Pa mnogo je lakše reći doneću sutra novac i ne pojaviti se više, ne doneti ga nikad, nego platiti ono. Ja mogu da razumijem da neko uzme hleb u prodavnici ako nema novac, ali ne mogu da razumijem žene koje su se šminkale, sređivale, mršavile na tuđi račun. Ostale dužne. Ostale su dužne. I onda meni jedan dan tako dođe i kažem sebi, ma zašto ja ovo radim? Idem da radim nešto drugo. A Nešo je vlasnik firme u kojem je radnik njegova supruga. On tvrdi da je posao brzo savladala i da se uvijek na nju može osloniti. Ona je savršena žena, barem kad je ona tu, ne moram da razmišljam o radnicima i da vodi računa o bilo čemu drugom. Sve zna da radi. Ali što se tiče posla, kad je ona tu, nemam da me boli glava. Ali poznaje 100 poslova, a kom je najbolja? A u svim je dobro. Jer zaslužuje dobru nadnicu. Da, zaslužuje. Duplu! Duplu! I malo ko se može pohvaliti takvom biografijom, a boga mi radnim stažom i zanatima, kao Dragana. Supruga, majka, pedikir, manikir, frizer, moler, fasader i na sve to još i sposobna domaćica.